Paradise City vam predstavlja novu epizodu iz serijala Šašava družina. U glavnoj ulozi Duška Dugauška, Začarani Kunić. Uloge tumače Sergej Pavlović, Danijel Spasić, Milica Čanić, Nikola Sunajko, Ognjen Drenjanin i Elena Kale. podla raspala veštica smerala je da podgoji dečicu i da ih ispeče na ćumoru za večeru. Gadura matora. I tako dok su oni jeli plazma kek sa njene fasade, ona je izašla raskježene face i pohodno govorila dečici. Uđite u moju kuću, dečice, a ja ću vam dati baklave, tulube, gomboce, šnenokle, sutljaš i kiselo slatko pecivo i bavarske kifle. Morate feš dobro. A se bomo najeli. Bomo sve džabe dobili. Da bude feš dobro. Biće fešta. Ajde gremo. Odite, dečice! Ješćemo slatkiše, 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 ješćemo slatkiše, la-ta-ta-ta-ta. Ovo je posao za maskiranog osvetnika. Međutim, pošto je on na odmoru, ja ću malo da se umešam. Kak je fino, njam. Bome je, Ivek. Narodni kanibalski kuvar braće Stević, Jugoslavija. 100 različitih načina da skuvate decu kod kuće. A kad je dobro. Odmah stižem! Dobar vam dan, milostivi. Kako jedna bezopasna, nevina i čedna stara majka može da vam pomogne? Ja sam prosvetni inspektor, gospođo. Zašto deca nisu u školi? Deca? Deca? Ajde, nemoj da se šegačiš. Gde si ih sakrila? Fakat je dobro. Da, bome je. Sram da te bude. Pečeš decu. Šta ću kad sam ješna? A vi, kako se zovete, sirota dečice? Ja sam Marica. Ja se zovem Ivek. Ivek? Ivica? Ivica? Spašavajte žive glavice, ona je veštica i želi da vas pojede za večeru. Ja je vještica. Zjaši metlo, pajdaro stara. O, kuku, ostala sam bez večere. Bez uvrede, baba, ali tvoja slika treba da stoji na svakoj konzervi goveđeg gulaša. Aha, to je to, zečiji paprikaš. Hej! Šefice, koji ti je vrag? Eto njom. Plemenitost mi je došla glave. Pogledajte kako otmeno jašem, znači da sam spremna za udaju. A kakva bih ja to veštica bila kad se ne bih malo bavila vračbinama, a? Razne otrovčine i hemikalije za uspavljivanje. Tandara mandara broć, zeca će pojesti noć. Šta se to kuva? Sad ću da se osladim, malo da se osladim. Skidaj ruke sa te šerpe, ne izlazi dok te ne budem Svašta. pozvala. Nikad nisam vidjela tako gladnog zeca. Jelo je na stolu. Sad ti lepo pojedi tu šargarepu, a mamica će ti spremiti postelju. Mamica. Spavaj mi, zeko, u vrućoj pečnici, jer ti si večera veci veštici. Zapravo...
Ona i nije tako loša cura. Ha, naseo si pametnjakoviću, ta šarberepa je bila otrovna. Otrovna. Ajde, nemoj da dramiš. Pričekaj malo da završim sa stilom. I sad još samo da nasečem pravi luk. Pa, hvala te, bra, što si me probudio iz kome. Ali ti tražiš Snežanu. A ovo je bajka o Ivici i Marici. Ivica? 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 Teško meni. Dođi. Aha, sad si moj. Čarobni prah. U slučaju nužde razbiti staklo. Pa gdje si? Evo tu sam. I ko te prati kući? Ti ćeš? Dobro de, znam, ali sve su one pomalo veštice. To je sve, narode.